možemo samo da ušetamo. Možda je opasno. Da! Iza mene, poni! Ja ću proveriti. Pazi se, Pinky! Obično selo puno običnih ponija. Ove zgrade stvarno izgledaju užasno. Dobro bi im došlo par promena. Meni izgledaju divno. Ne sviđa mi se. Ovo je čudno. Razumem se u osmehe, a ovi? Ovi ne valjaju. Pusti osmeh. Pogledaj slatka obeležja. U redu. To je već čudno. Cijelo selo sa istim slatkim obeležjem? Kako je to moguće? Kladim se da je neko odvratno čudovište krivo za to. Odakle ti ta ideja? Zato što bi bilo sjajno boriti se sa odvratnim čudovištem. Predlažem da se spustimo i popričamo sa njima. Da vidimo šta se to dešava. Sjajna ideja. Idemo. Nešto nije u redu sa tim osmesima. Dobrodošli. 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 Ovo je sigurno najprijatnije mesto u Ekvestriji. Dobrodošli. Baš ti hvala, Mapo. Dobrodošli. Izvinite što pitam, ali da li ste vi Alikorn? Ona je princeza prijateljstva. Pa došli ste na pravo mesto ako tražite prijateljstvo. Šta vas dovodi u naš grad? Nismo sasvim sigurne. Shvatam. Pa svi ste dobrodošli u naše malo selo. Ja se zovem Double Diamond, a ovo je party favor. Zdravo, Double Diamond. Ja sam Applejack. A ovo su Pinkie Pie, Fluttershy, Rarity, Rainbow Dash i Twilight Sparkle. I svi imate različita slatka obeležja. Izvinjavam se, ali da li je ovdje bilo nekih nevolja u skorije vreme? Nevolja? A rekao bih da nikada nismo imali nevolje u našem malom selu. Istina, vidjet ćete. Možda biste želeli da popričate sa našim vođom, Starlight Glimmer. Kad bi samo svi poniji u Ekvestriji bili ovako druželjubivi kao ovi poniji. Ja im ne verujem. Nešto je trulo u ovom selu, kako god da se ono zove. Starlight, imamo nove posetioce. Spremi se za borbu. Ko zna šta će da izađe kroz ta vrata? Dobrodošli. Baš mi je drago što ste ovde. Ovo su Applejack, Fluttershy, Pinkie Pie, Rarity, Rainbow Dash i Twilight Sparkle. Oprostite što pitam, ali vi ste princeza Twilight Sparkle? Ne srećemo puno Alikorna ovde. Da, ali možemo da pređemo na ti. Dakle, kako ste čuli za naše malo selo? Znaš, to je duga priča. Recimo samo da smo ga našla na mapi. Tačnije, na mapi u zamku. Pa, kako god da ste nas našli, drago nam je što ste tu. Dobrodošli su svi koji hoće da iskuse pravo prijateljstvo po prvi put. Molim? O, istina je. To je ono što je jedinstveno u vezi sa našim selom. Ovde se ne hvalimo svojim posebnim talentima jer nemamo nikakve posebne talente. Je li zato imate ista slatka obeležja? Možda ćete lakše razumeti ako vas provedem kroz selo.